Dakle, nije stereotip da je žiri imao težak zadatak, jeste, jer od velikog broja pristiglih radova, iako su oni već na neki način selektovani po grupama, po grupacijama, opet smo morali neko vreme da provedemo da se sve to pregleda valjano i da odlučimo ko su ti ljudi koji su odskočili, a uspeli u jednom mediju kao što je minijatura, ili kad kažem minijatura znamo da je to u ovom slučaju 10x10, da se ne izlazi iz tog formata, a da se na tako jednoj maloj površini, da li kroz sliku ili kroz skulpturu, rekla bih, znači, na minimalistički način ostvari jedan maksimum izražajnosti, maksimum likovnosti. Znači, to je bilo na nama da procenimo ko su ti ljudi koji su najbolji od svih. I mislim da je uvek najbolje žiriranje kad ne gledaš imena, nego kada prosto pregledaš sve radove i shvatiš ko je zaista najbolji od svih njih, pa tek onda posle nekog momenta pogledaš i vidiš odakle su ti ljudi. Dakle, ovo jeste međunarodnog karaktera i naši dobitnici su ljudi iz različitih delova Evrope i to mi je onako najbolji način da se predstavi ovo bijenale.